Cilj inicijative Proglas, koju je potpisalo oko 200.000 ljudi, bio je da ljudi masovno izađu na izbore, posebno oni apatični i obeshrabreni. Posle glasanja i sumnje na brojne nepravilnosti, misija pokretača Proglasa sada je odbrana volje birača. Sad je jako važno u stvari osmisliti prave korake dalje kako ćemo se za to boriti, pre svega institucionalnim sredstvima, dakle svi ti prigovori će biti podneseni na način na koji je to predviđeno tim procedurama i onda videti kakva će biti reakcija tih institucija i to je ključno. Sljedeći korak će biti svakako opet reakcija na tu reakciju. Ne možemo previše unapred očekivati, ali se nadamo da ćemo dobiti svaku vrstu podrške za to da se ispoštuje građanska volja. Zbog svega što se dešavalo tokom izbora i posle njih, još jedna od inicijatora Proglasa misli da smo u opasnosti da budemo uvučeni u matriks. Jer ovakav jedan očigledno unapred smišljen politički predizborni inženjering, razumete, učinio, rezultati su ovo. Znači, mi dehumanizirano prestajemo da budemo ljudi, prestajemo da budemo glasači, obesmišljava se uopšte glasački proces, razumete, nego se vlast igra sa nama kao sa ljudima u igrici, razumete, i onda se lepo zabavlja i onda ponižava izbornu volju građana, smeje im se u lice i radi ovo što radi. Mislim da je to nedopustivo i mi se moramo boriti protiv toga. Kada se Proglas pojavio, tabloidi su targetirali one koji su bili najvidljiviji iz inicijative. Ponavljaju da nikada nisu i neće pozivati da se glasa za određenu opciju, niti dozvoliti da se s njima bilo ko manipuliše. Mi nikako ne pristajemo da budemo, mi proglasovci, uvučeni. Mislim, mi koji smo inicijatori, da budemo uvučeni u nekakav korpus bilo koje stranke, razumete, bilo koje stranke. Prema tome, mi smo glasali, mi između sebe nismo se ni pitali, verujte mi, ko je za koga glasao. Pretpostavljam da smo otprilike svi krenuli na jednu stranu, ali nismo o tome namerno hteli da pričamo, ni između sebe, a pogotovo smo mi rekli građanima glasajte za koga hoćete, razumete. Tako da moramo stalno, jer čuvamo, kako bih rekla, kredibilitet Proglasa i ne želimo da budemo izmanipulisani. Uoči izbora inicijativa Proglas obišla je oko 20 mesta u zemlji. Sada im je, zbog svega što se dešava, fokus na Beogradu. Međutim, to ne znači da je to jedino mesto i mislim da svi prigovori treba na svim mestima da budu podneseni, dakle za sve neregularnosti, a ne samo neke. Inicijatori Proglasa pridružili su se ovih dana građanima koji protestuju ispred RIK-a u Beogradu. Ne isključuju mogućnost odlaska i u druge gradove da podrže sve one koji sumnjaju da je bilo izbornih neregularnosti.